temeljno pozabaviš Sofijom Šubarević. Htio bih da započnem jedan svoj posao u ovoj firmi, zato su mi potrebni kamioni Can Holdinga. Ono što moraš da znaš jeste da ako neko sazna za ovo, nije samo tvoja glava zalog. Kako to mislite? Žena ti se zove Gordana, imaš dva sina. Ima li koga? Ne mogu da verujem da pitaš, a da odmah ne upadaš. Žališ se, da? Pa ništa, da ću nastaviti da upadam. Svašta, pa nisam tako mislila. Šalio sam se, nisam. Šteta. Molim? Igra sudbine.